ostalo? Pa, ovo je život na spolu. Miroljuba, kako on gleda na odnos, ovaj odnos između dve devojke? Malo pre smo imali devojku i dečka, sad su u pitanju dve devojke, pa kako vi gledate na taj odnos? Pa to je jedan napredan odnos, ali naše društvo je vrlo ovako starobodo i živi u kamenom dobu. Potrebna je jedna preformulacija uma i svesti našeg naroda da se prihvate. Ja sam, na primjer, kad sam gostao u nekim emisijama, gostovali su neke pevačice, ja sam posle saznao na kraju emisije da su to bile neke trans osobe. Znači, on je muškarac koji ima sa nekom ženom dvoje dece, ali posle on shvatio da je on u stvari žensko. I onda je on sad postao žensko i sad je on pevačica. I vrlo poznata pevačica, zaboravio se kako se zove. Crna jedna. Pa, ne znam. Jel crna? Mislim da mi smo nisto osnovali. Dobro. Ne znam. Ne. Ako mi kažete ime, možda bi se setio kako se zove ta pevačica. Mislim, taj... Evo, Ana zna. Pokušat ću se setim ime. I sad ovaj... I ja sam kroz tu emisiju sa njom, kad sam gostao na toj televiziji, shvatio da su u stvari te trans osobe, taj LGBT, to je elita. Znači, to je elita, ali kod nas to ne može da prođe, da smo mi retrogradno društvo, zaostali smo pet vekova za Evropom, tako da mislim da je to nešto napredno i da će toga biti sve više kod nas i to treba više da se popularizuje i u školama da se uvede seksualno obrazovanje, da se objasni šta je pol, šta je rod i tako da se mladi upoznaju, jer postoje mnogi mladi ljudi koji su, evo na primjer, ja sam muško ovako po polu. Ne, tako ali kakav sam ja po rodu? Ja ću možda jednog dana da otkrijem da sam, ne znam, zarobljen, da sam ja u stvari kengur koji je zarobljen u telu muškarca. Mislim i to. A možda sam... Tako da ima puno mladih... Znači šta se radi na zapadu? Na zapadu oni razgovaraju sa decom. I onda kažu da deca odluče šta su je. Čekaj, evo, ti si sad izgledaš kao dečak. Jesi ti osjećaš kao dečak ili se osjećaš kao devojčica? I onda on razmisli, razumete, a ne ti njega prisiljavaš da on bude nešto što on... Tako da mislim da su to neki novi trendovi koji polako ulaze u Srbiju i ja sam vrlo pozitivno... Ja moram samo sekundu, mislim da uopšte ovde nije, makar ono što sam ja govorila, uopšte nije bitno kojeg seksualnog opredeljenja i šta god daje, nek svi žive onako kako žele, to uopšte nije važno. Mislim da je jako loša emotivna manipulacija bilo kako, bilo kojeg oblika, znači da li je između muškarca, žene, da li je muškarac, muškarac, da li je žena. Mi smo ovde komentarisali karakter. Isključivo, znači ja ovde pričam o matoroj, znači njeno opredeljenje seksualno nema nikakve veze sa tim. Mi smo u 2022. godini i ako kod nas neke stvari nisu napredne i tekako u svijetu jesu i super, ja to podržavam. Ali ona je jel da želi, pošto poto da ostavi takvu veru. Da ona na osnovu toga ti nabija osjećaj grižnje savjesti. Znaš, zato što sam, evo, na primjer ja sam u jednom momentu rekla, ok, matora, gledaj, ja sam u vezi, super, meni je to sve strava, simpatično. A onda ona dođe i kaže, ja sam jadna, mene tamo nekad negdje su degradirali. Da bi se ti sažalila. Zbog to, da bi ja bila u fazonu kad meni kažu, e pa ti se družiš sa njom, iako ona rekla da je zaljubljena u tebe. A onda ja kažem, nemojte to, tako ja sam skakala i na Miću kad je on onaj svoje te frustracije ispoljavao na njoj. U smislu jer je meni suštinski bilo žao. Pa ti si i sa Kenanom svađala zbog. Da, zato što smatram da niko nije zaslužio da ga bilo ko šikanira na osnovu njegovog opredjeljenja. E samo o tome pričam, ali ona da je manipulator je koje god, šta god. Kako mi se sviđa matora kao osoba? Da gledamo samo to. Pa mislim da je to jedna žena, zmaj, jedna žena, stvarno intelektualac i mislim da provoditi vreme sa njom je vrlo korisno, može puno od nje da se nauči. Onda njena pozitivna energija može da deluje na te osobe koji su njene. Vi samo da budete blizu nje, ne morate uopšte se onda pričati, to se osjeća pozitivna energija. Evo kao što ja osjećam ovaj predivan parfem koji koristi Vesna Rivas i uživam. Znači uživam u njenom parfemu. Tako vi kad ste pored tih ljudi sa pozitivnom energijom Vesna Rivas, matora... Nemoj me porediti s nama. A dobro, nije ona tvoj nivo, ti si NBA. Sa sve ovim parfemom. Vidi, ti si za nju NBA. Ti si za nju NBA, ona je treća srpska liga, ali i ona je, razumeš, dobra. Tako da mislim da... A znaš šta je dobra, moj Miroljube? Čekaj, bre, stajne. Vidi, znaš kako, moraš... Ja ti kapiram da sve u kontrapriču. Moraš da vidiš... I ove, dragi gledalci, vi koji sad ste zbunjeni, samo prevedite u suprotno. Eto, to je poruka. Vidi, moraš da se vežbaš da kod ljudi vidiš ono što je pozitivno. Ti kod ljudi samo gledaš negativno. Kod matora ima puno pozitivnih osobina, razumeš? Da, odličan je cinkaroš. I ti trebaš da podstičeš... On je. Čekaj, bre. Prvi cinkaroš, drukara. Prodaće te ovako na keca. Čekaj. Pa da si realno. Sutra kad ti bude trebalo 100 dinara za hleb, ima da ti pozivim, vidjet ćeš. Neće mi trebati sigurno, veruj mi da mi neće. Treba to kod nje pozitivno prepoznati i kod svih ljudi. Pozitivno prepoznaš kod ljudi
I onda to postičeš da to pozitivno kod njih izraste, razumeš. Tako da, ta matora, ona je potencijal neviđeni, razumeš? Samo što vi to niste prepoznali. Ma kako nisam, evo, ona je miroljube. Samo sačekajte malo i vidjet ćete, ona će da eksplodira i intelektualno, i duhovno, i vidjet ćemo njen pun potencijal. To će biti, znači, to će sve da bruji, ima sjene na toga. Da čujemo kako narod gleda. Ja sam živala u istom kraju. Da čujemo samo. Sačekaj malo. Pazi kad mi kaže ona. Moraš da budeš malo strpljiva. Kaže, u toj zgradi gde si nekada veki živjela, Liv su prozvali po tebi. Znam, jer su mi tamo prijatelji. Ja se mislim, čoveč, ona otvorila kafić, sad će to da radi. Sad će to da smiri, da upence, što se kaže, da radi nešto korisno. Nego neće. A znaš ko je dao predlog da se Lif nazove po tebi? Ne. Ona je dala predlog. Upravo. Marija. Koliko ona tebe poštuje.